1, 2, 3. Moja draga i ja, i gajba puna piva, sunčan dan, ma sve nam je milina, danas ta plaga. Gdje se vrati, vrati se Števan, dođi, dođi. Dođi. Gari, kupak, vrši. Gdje će će, da? Ili pravo gori. Kuću, mater lijepi, gore, idu dole. Šte ma, brat? Pipi! Ošte pičku, mater. Brat, mater. Idemo danas nešto radim, da gledam neki vlog, nešto. Idemo, nema. Vjerovat. Može biti. Može biti bogam. Onaj, danas ćemo se možda naći s mojim dobrim prijateljem Kenu. Vi ga znate ko onaj subnormalni, mislim mentalni čovjek. Mentalna armija je u familiji. Kenu, ne zamjeri mu, brate, ovo. Ken imen zed. Onaj, malo je ko nešta mrak, idu auto za nas, nešta ovo, ono. Lijevo. Ide, ovo. O, sve to bukve. Još je to bukve. A, turbine! Ti džavi, evo. Red je! Ti šta, bez, idemo, tražimo Kenu, sad ćemo napraviti potjeru, manhunt za Kenu. Manhunt za Kenu. Naš smo medija. Sad ćemo naći Kenu. Medija, medija je za svakog čoška nađe. A ja vam neku geler jebam. Gdje se priti štima? Onaj, eto tako javljam vas kad ga opet nađu. Onaj, moramo znači prvo naći sa Fuksom. Zovem Fuksa. Baš tim Fuksom o čemu priča. I malim Emilicom. Pa nema konj, ja račet jedno 15,5 sekundi ugašet. Ne može. Čim pricneš tu, odmah će ti izbavati. To će ti napisat battery exhausted. Sve. Nije ništa. Eko se ništa. Ja nema što se tresem u kuru. Banja Luka, bek. Ništa, idemo. Kad dođe u turist. Nigga, you're mentally disordered, shut the fuck up. I'm the same, nigga. You're an idiot. Onaj, ništa, ovo je bila mala svađa između mene i njega, onaj. Jebuje. Ah, što je jedan. Family friendly content, konju jedan. Da, fuck off. I'm sorry. Idemo nađi našeg dragog Fuksa i našeg dragog Memlu. Ako bude živ. Ako budu živi, ne znam ni ja tačno šta će, kako će biti, ali eto čuć se. Čuć se. Evo nas, braci, maca, našli smo Memlicu, onaj, teta Fuks nam ima mali problem sa autom. Malo veći, ali eto. Ono, kako bi se reklo, odskućio mu remen, tamo sad nešto ono vrgla tamo. Znamo je, bolam se ovo family friendly content, mrš. Yes. Mi su se family friendly, od mama. Evo, taman sad šalješ porku, jeeeeee. Znamo ja tuš. Jesam. Jes, ja nam isto zalični da se slušamo. Ništa, eto, čekamo Foxa pa ćemo vidjet ćemo šta ćemo, kako ćemo. Znači, skontali smo novi fazon šta ćemo raditi, pošto je Fuksu roknulo auto. Sad ćemo ja, ovaj uhljup i ovaj ovdje pored mene uhljup, otići po njega kući. Znači... Sve ljudima pokaži kako se telefon raštavlja. Ovako se ekipa telefon raštavlja, ako me ne pokupe ovi ovdje, prolazim ako te kje, ne evo ako je. Vidite. Uzmete ovako telefon, onda mu zadite sve živo, zadite mu gruš i je posti, familiju izlazi. Malo da ja izjebim, znači pa ćemo se razdaviti. Ja ću naj roll kredit, evo ga, sad uzmijete ovu bateriju, malo je očeškate od sada da elektricitet, znate, malo ubacite u bateriju jebeni. Da nije lakše na akumulator da ti ključi. Ma jedna pukamo ga kura. Ah, samo da lajem. Family friendly content, jesmo rekao malo. Family friendly content, family friendly. Family friendly jebat ćemo naći. Alo, bolamo, nemoj da cenzur bez ubatiće, jebim ga ja. Nemoj si ima vrka, sam bez uzdej pusti. Šuu, baš smo opušteni nešto, bravo, ova noć je baš za opuštanje. Jes, krijelo, ovom si telefon gaštornom remije noću. Jako prije noć. Kada te goriva nešto? Kada mene hrane sad izgori. Kada ovo mjeseci, boga izgori. Motor lezi, cijeli motor. Kada se dođe kao vlasnik? Dođe ću kažno, ono, 15. gluma, 13. gluma. Čuće se. Ovako nam je došao, ba!
imamo auto, ali... Dobar je brazo, naš, dobar je kukna da se gavljamo. Već je, i ovo tako urokne, je kukna do 1. maja, mislim da ćemo mi s tobom morati. Ne, da li mu kukne, cijeli. Hoćemo lići? Gdje ste, brate, baci što ima, brate, moj ovo ono, nema. Onaj, danas, u stvar tačnije, sutra ili preko sutra za vas, je 1. maj. Usput sretan 1. maj, svima vama koji ga slavite ili ne slavite, mada u većim slučajeva svi ga slave, i ko radi i ko ne radi. Onaj, ovo će biti jedan dugometražni vlog, što pa nemam pojma tako zato što mogu šta ja. Znači, snimamo već 3 dana, to će biti jedan veliki vlog, pošto većina ljudi im se uvijek žalila, kaže, brata mataka, kako ono jeboga ti, vlog traje 2-3 minute, to je zato jerane što jednostavno imaš mjesta gdje možeš snimat gdje ne možeš, ono, jednostavno gdje će neko misli da si ti nešto ovo ono i ne jebat na kraju, razumiješ ti mene. Onaj, ali nemojte se skirat, bit će brutalat, bit će ovo ono. Onaj, ajde izađemo malo da vidimo, eto mi smo već počeli, znači 1. maj. Možda čujete muziku, možda ne čujete, nemam pojma, jaj magla smo tu. Znači, pa sad improvizacije, nemamo van svjetla, razumiješ ti mene. Znači evo sad me vidi. A što me vidite, zato što smo gradili onaj moj reflektor iza mene. Onaj, bog te mazo, jesi ja. Evo dole magli, vidi se i magla, ali zato se ja ne vidim. Imamo nešto malo nargilu ovdje, pušim ovu onu. Eto, čućemo se možda sutra. Čući se. Brate, mate, koliko ovo sati? 2:10. Begi, mi smo gladni. Kukjero. Eno ga ode Boga. Pa što, al što, mater je Boga, šta je sad? E, će plin. Šta, hoće? Dobre, moći. Jebe, stari! Dobre. Hoće, plin. Jebem ti. Ne, daj, čuvaj kameru, ajde jač, daj, spježi jebim te, nesposlim, čuvaj. Jebote, jebote, dan, šta ne reći. Bolično da neće. Pa sad, ajelovog zabata. Gori. A malo da ga nažegam, da ga dignem. Voila, nigga. Ovo je rodio dragi stormale. Je, nigga, hard, ko šta? Jebote ulje, pjeskam te ćeš pravno. Bog te jebote ulje. Čekaj, znači, sponsorisani smo, original Bimal, znači. Original Bimal, jebote što to zapravo znači. Original Bimal, isto fino, bolje. Jesu, čekaj. Jala, ibo ga, mogu sam puta pokušati. Ovo te rodio, nisi mi počeo. Nema veze, tu je. Dobro, da se čuje. Sam Bima. Je, sam Bima. Znači, razmiješ ti mene. Znači, 2 sata je. Ujutru. Ovo je da, sira, ovak. Jebote, neće. Jaran, jel ti samo sir jeliš? Ne, to čače. Znači, fazon je vakav što nismo gladni. Imamo prta i jeba. Imamo malo nešta hljeba, kon tamo otić dole do AB uzir, a ako bi nam čovjek izašao, mi mu rekli da nam rođak jedan hljeb. Dobre, dobre. Znači imamo ovako nešta malo hljeba, ali ja vezi, možemo to počiniti, razumiješ ti mene. Ovaj... Ne znam, još ćemo nešto malo, možda se javimo nekad, najveći igrat ćemo nešto, možda se je, ali... Šta radiš, blice materi? Otvori, vidi, razvoj. Hajde, hajde, hajde. Znači, Beg, ja ne znam materijem više i jednu budalu da u 2 ujutru nešto se pravi, jer ono, ne znam, Allaha mi drago. Ja sam
Tri, dva! Aj, majko moja! Evi! Aj, majko moja! Treba me u majki kukaj ćemo! Aj, majko moja! Aj, komšija, šut! Šuti! Aj, tri, dva! Aj, majko moja! Čekaj, vidite! Te bog! Aj, te bog! Stani, stani! Dobro jutro, brace, mace, Armadonije sa vama. Malo smo kumorni. Ana ga već je počeo s ruštiljem. Moramo ići dole pomoć. Išmo danas u čaršiju. Išli strašno, ako neke isto jebo, majko, ja sam podbogu, šta je ovo. Nebitno. Išli mi danas u čaršiju, lavoba. Dobili smo neke emojije, neka sranja, ono, kinder jajce, nemam pojma. Evo ćemo energiju zapaliti. Svojutro su nas svi zvali. Jedan dole sad, onaj, žegamo roštir. Erane, ne znam ni koliko smo spavali, jedno možda 2-3 sata, tako nešto. Boga drago. Evo i magli Ivaniku nešto malo podbuhu. Dajem, pagač. Odakle, Bog? Bog te, rode, ja se jebim kolamo u gore, baj ti se malo. Evo, kad si konj. To je inače mi tako jedan drugom tepamo. Ne znam, ja to iko čuo od vas, bolje da nije. Jer će neko umrt. Jemo je upaljač. Kosti. Hajmo dole do njega, da mi to ostavim nešto. Ma he, prvi maj je počeo, znači čaba. Onaj. Ne znate, ali ćemo se kad mezu pripremimo. Brat, mate, evo već je možda oko 2 sata neki. Već smo počeli. Alkohol free lifestyle, naravno. Dole, eno ga, magla se zadu pećina, a mogu sve ga odbote kako ovo gelder leti pored mene. Ništa, šef sali je dole nešto prži, čeka malo dobro poliven, čeka. To je tu, vidit ćemo se kasnije, možda nekad, ne znam, nija. Šta će, kako će, što se bude zanimljivo dešavalo, ja ću snimat, naravno. Ajde.